Na moju inicijativu Koker mi je pre nekoliko godina poslao znači, snimak. Ja sam blago rečeno ostao zatečen, predložio sam da to objavimo na ploči. On je u početku bio skeptičan, ali izgleda da smo napravili pravu stvar jer recenzije iz Hrvatske i Makedonije su stvarno u superlativu. Muzika je ista u sve tri zemlje za sva tri izdanja. Omoti se malo razlikuju. Apsolutno nisam imao niti nikakve namere da snimam, da komponujem, da nešto, nego ono jednostavno uključio ono master keyboard i počelo je da izvire ono što je na ploči. Onda sam rekao, e čeka, ajde pustim rekord i da to snimam. Onda sam dodao kontrabas. Znači prvo je piano, pa kontrabas i drums. I ovo je trajalo, ovo bezumlje je ono trajalo od 10 dana, zato što svakog dana otvorim, uključim taj MIDI keyboard, master keyboard ili piano, nije bitno, i izađe nešto što je na ploči. Znači 10 kompozicija, na ploči su, na vinilu su 8, zato što nije bilo mjesta, zato što mora odvajati 2 minuta A strana i B strana, to je maksimum. Izašle su 10 ono kompozicija i to je bilo to. Onda ostavim ovo po strani. Ovo nije važno, nego je baš istina. 10 kompozicija, 8 je na ploči, a 2 samo u Srbiji mogu da se nađu i na digitalnom izdanju koje smo izdali za ljubitelje digitalnih sprava i naravno ne beju gramofon. Tako da, praktično na tom digitalnom izdanju ima 2 bonus trake, to su znači te pesme koje nisu objavljene na Viljevu.